Dobar dan svima. Hajde da uradimo jedan zadatak koji je bio na opštinskom takmičenju u šestom razredu. Zadatak kaže: pokretne stepenice podignu putnika sa prvog na drugi sprat za vreme T1 jednako 10 sekundi. Kada su iste stepenice nepokretne, putnik se po njima popne na drugi sprat za T2 jednako 30 sekundi. Koliko vremena je potrebno putniku da se popne po pokretnim stepenicama krećući se u istom smeru kao i stepenice? To vreme ćemo obeležiti sa T. I kaže smatrati da je brzina putnika ista u odnosu na pokretne i nepokretne stepenice. Ok. Hajde ovako da kažemo da je to rastojanje koje se pređe prilikom kretanja pokretnim stepenicama neko d i ono je isto u sva tri slučaja. Znači, u prvom slučaju pokretne stepenice samo podižu putnika, tako da je u tom slučaju ovo d jednako v1 t1, gde je v1 brzina pokretnih stepenica. U drugom slučaju to d je v2 T2, gde je to V2 brzina putnika. A u trećem slučaju D je V1 plus V2 pa puta neko vreme T i to vreme T treba da odredimo. Pazite sada. Iz ove dve jednakosti mi možemo da kažemo, pošto su leve strane jednake, jednake su i desne strane, pa odatle je V1 T1 jednako sa V2 T2. Odnosno, šta možemo reći? Možemo reći da je V1 puta ovih 10 sekundi jednako V2 puta 30 sekundi. I sad mogu da skratim sekunde, isto tako i ovde mogu ove da podelim sa 10 i onda imam da je 3V2 jednako V1, odnosno pokretne stepenice su 3 puta brže od samog putnika kad se on penje po njima. I odatle ja mogu da kažem da je ovo D zapravo, pazite, V1 plus V2, to mogu ovako da napišem, da je V1 je 3V2 plus V2 puta T, odnosno D je 4V2 puta T. I ja ću namerno to da napišem, pazite, kao V2 pa puta 4T. Jer onda mogu da upoređujem ovu jednakost i ovu jednakost i kad ih napišem, pazite, prva ova je da je D V2 T2, a druga je da je D V2 puta 4T i odatle je potpuno jasno da je T2 isto što i 4T, odnosno da je T2 podeljeno sa 4, a to je 30 sekundi podeljeno sa 4 i da je to vreme koje tražimo u zadatku zapravo 7,5 sekundi. Ovim je zadatak završen, toliko za ovaj video snimak.